Sitnicu su, ali ja neću mnogo da pojme. Mm-hmm. Kad si spremala banicu? To je od kako ja znam, imam 80 godine, to je tako. Mm-hmm. A to si spremalo kako, ujutru za doručak, zašto za ručak? Ma, ranije to je da ti kažem bilo, ne to je ko sad što ima svašta i da kupiš i da spremiš. To je ti je bilo ko neka poslastica. Mm-hmm. Za slavu, prvo je ti je gibanica. Ranije kad su bile svadbe. Uh-huh. I mi uznemo, napravimo gibanicu, pogaču i svaku koga su zvali za svadbu, on nosi toj gibanicu. Pa se tam natrpaju gibanice, može kola da tolaži se s njim. Sad se naprave kravajki i posle se okladiju. Ti trebaš operem u tjelošu. U selo kod nas ranije se zvalo Rastakalka. Rastakalka, aha. Da, a popravilo je okladija. Sa ove omladine, ali neče Rastakalku. I koliko tih kravajčeta pravite? Puk. Obično koč malo dobru gibanicu treba 10. Uh-huh. 8-10. Za više ljudi. Od nas je samo koji nema prvo dete na koga ne živo, on može da mesi. Ako posle ima drugu detu. Uh-huh. A to je ranije se gledalo, sad manuž. Uh-huh. Sad mesar. Kupe. Ako je mi kažemo blagden ili uh-huh. onda mast, sprema se čorba, za kolje se ovca. Većinom je to bilo ranije. Za kolje se ovca ili jagnje mlado. Pa se od to jagnje napravi čorba. A ono se opeče na ražanj. Punjene paprike, sarme. Kud kako... Kud kako zahteva. Uh-huh. A šta se od testa spremalo? A šta misliš? Pa to, neki kravaj pa ili neki kolač. Ako je na 40 dana da. Se naprave kravajčići ovakvi, dobro. U vidu ovog, 40 mora da budu. Uh-huh. Pa sad tako su ljudi manje, ali mora da budu 40 kravajčeta. Uh-huh. I podeli se na 10 sveča i kravaj. Na onija ljudi koji su svi došli. I uh-huh. tako je držu sveću, kad budu uručali i posle se dade to. Tako je običaj kod nas. Mm-hmm. Ono u svako selo različito. Mm-hmm. Pa ja pitam kako je kod vas. Pa eto, ja ti to mm-hmm. A to na 40 dana, a da. Posle drugi... Na godinu dana mesiš bilo prema ljudi. Isto se mese kravajči čitat. Ali ne mora da budu omešeni 40, nego možda budu 20, možda. Prema ljudi, koliko su ljudi, toliko. Uh-huh. A za sahranu? Pa za sahranu samo, to je kao, jedan naš starac kaže, to je ko na kuluk. Kakvo ima. Sad su većinom počeli. Opeče se prase ili riba, ili riba obavezno kad je posno. Uh-huh. A se sprema za sahranu neki krsnik? Ili to za subotu? Na sahranu se ne sprema. Na ništa. Sahranu je, kao ti kažem, prosto ko na slavu. A to si me dobro podsjetila. Na svaku trpezu mi kažemo. Trpezu, aha, dobro. Se krsnik mesi. Uh-huh. I prelomi se i žito se kuva na svaku trpezu. Uh-huh. A na sahranu, ja znam ovde, ali kod nas to niko ne. Dojde pop na jedno mesto i traži žito kad, na sahranu. A kod nas to ne, niko je. Nije se spremalo žito? Ne. I dan danas i ne. A posle žito na svaku trpezu. Trpezu. Uh-huh. Dobre kore.
A vama kao mešalji, jel daju neki dar kad završite? Da, da. Eto, ti me dobro sve. Ja samo... A šta vam daju kao dar? Koji kako, prvo naj se daje novac, da deti novac bilo koji kako hoće. I kupiti kombinizon ili platno neko ili bluzu, bilo šta. Samo ranije se gledalo da bude nešto belo. Ja sam krenula. A Milena da pekla. Manuli su to i da kući da pripremu, nego ponese se to sve na groblje, pa se presluži tamo i... Uh-huh. A nije se nosilo na groblje hrana? Nosi se i dan danas. A dan danas, a ranije? Da. I ranije, ranije opet ću cijelo prase, pa su nosili. Uh-huh. A sad ne, sad staviš u tanjir, po služovnici. Ali hrana se nosi. A mešalje, jel ide na groblje? Ide. Kad? Pa ideš tamo, tam služiš isto. Aha, mešalje služi. Pa da bome, prvo na, na primjer sad ovo jelo, prvo ja uznem pa stavim na grob. Uh-huh. I onda šaljem na okolo na... Ali to mora da bude na levu stranu. Uh-huh. Ne na desnu. Kažete, na levo se to stavlja, ali ima da se ukrsti neka čaša sa vinom? Ali misli da se nazdravi. Mm-hmm. Pa, da ti kažem kako sam ja. Imaš, na grob otvorimo vino i ja kažem, spomenete toga koji je, na primjer, umrel, moj mu se zval Žika. Spomenete Žiku Bog da ga prosti i ajde da popijemo vino umjesto njega i tako je. Mm-hmm. To je na zdravica tamo na grupije. Ali ima da, da se recimo to na groblju, baš kad je sahrana, da jedna čaša sa vinom krene na jednu stranu, a druga na drugu stranu? Pa to je, to je si u pravu. Na sahranu ne. Na sahranu donese mlada kao ti neka. Dobro. Devojčica ili žena koja je mlada. I kad sahrane čovjek, ona otide tamo na kraj groblje. Sa poslužovnik i mi svi koji smo bili na groblje, mi se poslužimo i tako. Uh-huh. Nema drugo. Uh-huh. A na ovaj se nazdravuje, to ko što ti kažem. Spominje se, mi kažemo spominje se čovjek. Moje, to nema ništa, neko je to običaj. Pa dobro, to je, to, toga nema u gradu. To. Ma ja sam bila u Zajčar, oni prilično... Pa, ali to je si tako je naši odavde iz sela i oni si držu toj. Uh-huh. A men kad umrela majka u Negotin, uh-huh. mi smo isto, ovaj, mi kaže očemo radičarski. Uh-huh. I tako smo sve tam obavljale. A to se svako na šporeca stava? Da. Prekala mi vatru. Kod nas u većinom čak male kuće. Mm-hmm. Kakve su to kuće? Pa to je, da ti kažem, na primjer, to, se, to je su drvo, pa se napravi blato, slama, blato i popunjava se zid. Mm-hmm. Mesto ciglu. Mm-hmm. A ti blato je... Oni kažu da je toplije to je nego. Jer ranije to je ne imalo ciglu. Mm-hmm.
A kad umre neko ranije, jel se popravljala kuća posle toga? Se krečila kuća? Jeste. I dan danas i to je. Kreće. A kad to bude? To bude odmah pošto se neko ukopa ili... Čim ga zakopaju, pa drugi, aha, treći dan, kad čovek stigne do 40 dana, da se kuća okreči. Uh-huh. Gde je bil mrtav. Da. Da se ne bi uvampiril. Kako kažete, uvampiril ili utančil? Kod nas ovde ka... će se utenči. Utenči, aha. Znači, daš ti tu reč. Pa znam kad razgovaram tako s babom. Ja to volim da naučim. Te su utenči veli. A je isto ovog pokojnika paze da ga ne preleti muva ili da ga... E sad to je oči ti kažem, pazi se da se preko njega ne preturi, na primjer, ovaj čaša vino ili bilo šta. Aha. Bilo odelo njegovo, bilo... Ako se preturi, će se on utenči. E, uznu iglu i na boduga. Uh-huh. U prst. Milena to je može. Ja evo imam 80 godine, ja ne bi mogla da ga nabodem, pa ma se utenčila odmah. Ona kad umre moj muž, kako ću tatu sad da nabodem? Pa rekao, kako svica koji njega? Ja rekao, ne mogu. I kako se još pripremi pokojnik? Kako? U novo delo mu se sve novo. Cipele nove, novo sve, sanduk. Ranije su toj, nije kupen sanduk bio. Mm-hmm. Nego imaš ovde ljudi koji su umejali da naprave sanduk. Mm-hmm. Platiš im isto. Nekome platiš, nekom koji su familije, oni ti ne naplate. Mm-hmm. Naprave sanduk, krst. Svetoj. I da ti kažem, bilo je mnogo jeftinje nego sad. Svek sad ukoštam 20.000. E, se stavi nešto u sanduk? Stavlja se. Ono je njegovo staro odelo. Stavi mu se kašika, stavi mu se viljuška, stavi mu hleb, parče. Kuje muškarac, pribor za brijanje. A ženama? A na žene ranije stavljale igle da plete za ručni rad. Se stave neke pare u džep. Stavlja se pare, koje puši cigare, pare. Sve se to stavlja kao i na živog, ali ne znam da li će to on dede. A ruke i noge mu se zavežu? Zavežu s crven konac. Uh-huh. E se tako sahrani ili se posla odveže? Odveže se. Kad bude krenuo da se vozi, ono se odvežu ruke. Ruke, noge. A ljudi čuju pa dođu na sahranu ili se, ili se neko ih pozove? Na primer, ovde u selu mi čujemo, jedan od drugoga čuje. A familiju, na primer, u Knjaževac ovoj, obavestiš ili telefonom ili sad ima telefona. Ranije moral je neki da od familiju otide, tam imaš blisku familiju, otide i pozove ih. Uh-huh. A to sad, kad nije bilo telefon. Pa kad nije bilo telefon. Ili pozoveš jednoga dole koji telefon ima, pa raskaže na svi ljudi gde treba. A posle za trpeze se pozivaju ili isto, oni znaju?
Ne poziva se, za subotu se ne poziva. Dobro. Kuj dođe na subotu, on se posle poziva na 40, na pola godinu, na svete trpeze. Uh-huh. A na subotu se ne poziva nikoj. Tu i kuj voli, on dođe, a posle... Uh-huh. Ti znaš kuj je bil na subotu, ti njega posle zove za svaku trpezu. Uh-huh. Jel može neko ko nije bio na, na subotu i na sakramentu da dođe na 40 dana? Ranije se to i gledalo, sad nema. Sad može da dođeš, da dođu 10 čovjeka. A tad kad se gledalo? Pa tak nije mogao, tak moraš jednoga da izostaviš od ovija što su bili, a drugoga da uzneš. A sad ne, sad to je. A neko ko ne može da dođe, koji ne može, on, kad može, on dođe, koji ne može. Ali pošalje kašiku taj koji ne može da dođe? Ne, nema kod nas. Kod vas to nema? Nema. Uh-huh. A to negde ima? Ima u Vitkovac. A, o, pa eto vidiš, to je susedno selo. Mm. Nema kod nas. Kod nas ne mogu, ali ništa. Pa svako selo različito. Pa da, ima svoje običaje. Svoje običaje. A kad umre neko mlad? Pa isto si. Neženjen, neudata. Pa onda neka devojka dođe tu i pored njega. I tako iše. Kao da je nevesta kao tako iše što. Mm-hmm. Ranije. Ranije koji umre mlad momak, ono se iskopa šljiva, pa se nosi. Što je se ono i nosilo, to jedva pamtim, ja da ti kažem. Mm-hmm. Nose šljivu i posadeju tam. Što je to bilo, tako je. Mm-hmm. Nemam pojma. E, se okiti ta šljiva? Ili samo posade? Samo posade, čini mi se. To je bilo jako davno, niko ne znam. Varila sam. Ima jedne tam šljive se tako i povatale na tije mladi. Mm-hmm. Baš na mene tetka umrela 16. godinu. Mm-hmm. Ene i dan danas još ima ta šljiva, devojka. Nema. A ta nevesta što se kao obuče? Pa eto, majka im da nešto koja može, no ne daj Bože to im. Dajem neki dar da dajem nešto. Mm-hmm. Ona na nju, ona na njega i tako je. Ona i njemu kupi nešto za usandu. Aha. Pokloni mu. Pa ba sam ja imala da ti kažem, ne daj Bože. Na muža mi brat od strica. Mm-hmm. Ode u vojsku i ubiše ga tamo. Imal komandir sa svoju devojku, a on beše lep dečko. I ona otjali jednog i drugog. Mm-hmm. I ovaj komandir ga dočeka na ovoj ubijenom mjestu. A on bi šitar. Kažu lupa po ovoj. E, kaže da staviš, da beše žito. Ranije pričali su me. Da su se ranije tenčili. I uzneš, na primjer, u ovu kuću umrel čovjek. Mm-hmm. I sad da uzneš to i hleb, žito i da soliš do reku. I ono ti ide do reku po toj žito i udavi se. I tako mm-hmm. i ne stane. Tako, mm-hmm. tako su pričale babe. Da li je to stvarno, da li ne, ne stane. Pa dobro, baš je zanimljiva priča. Da će se udavi po toj. E se posle baci taj hleb i žito? Pa da bome. U reku? U reku oko. Ili po drugo još. Ne, neko... Kaže, to kad se... Naprimjer, taj mrtavac kad se utenči, pa ga potikaš u ono, ubiješ. Ono sve na... Kao pitije, što kažemo, znaš mm-hmm. što je pitije. Ono tako je veli, to je sluz sve. Mm-hmm. A kako ga potepaš?
E pa velu, možeš da ga utepaš da, na primer, staviš neko predmet, nož nešto, pa se u vode tako je. Oni su većinom, kaže, tenci su na tavan. Groma veli na tavan kotenac. A ko kupa mrtoveca? Pa kupamo, saberemo se. Familija, komšije, bilo. Sad počešao brišu i... A pre? Pre se iznese na avliju, pa se stavi ponjavo dolu iz ćebe bilo. Tako je se pa obuče lepo. Može što se teško mrtavac obrati mamke. A šta bude sa onom vodom što se kupao? Pa ništa. Baci se to je. Se baci tamo gde se ne gazi? Moj ok, tu je. Ja znam dole noga kupam ovak na stepenice. Neće što se ne gazi. To mi nije baš toliko familija, ali lečna familija. Pa nema koje pa... A ko kopa raku? Pa imaš, nađe se, sad ovdje samo ima ba čoveka koji oče kopaju, mladi, ono ne može starci ni da kopa. Kopaju i plati im se. Sad uzimu po 2000 što kopa. To sam čula da je jako skupo. Tri čoveka kopa. Tri čoveka, da. To su 6000, da, samo za to. A koji su familija, na primer? On ti ne naplati. Ili si ti kopal, moji starci, ja posle kod tebe. Kao u zajmica. Koji su se dani čuvali, držali? Praznici, sveci? Pa sveci koji su kako po kalendar. Uskrs. Ovdje kod nas se zavetuvalo Spasovdan, ako si čula. Spasovdan, Sveti Ranđel, to je bile zavetine. A naprimjer Slavu koju si slavim, mi baš slavimo Sveti Đorđu, koju Sveti Nikolu, koju... To je razno svači slavi. A praznici po kalendar se. Ko je u kalendar, tako je. Je se slavio Sveti Mrata, Mratinci? Pa ranije se slavilo, kako sam ja razaznala gotovo toj manuli. Pa ranije se to je slavilo, pa imaše nekakvo, zoveoše ga babe Mečtindan. I kako uzne, svekrva moja draga naložeše, pa stavi koren, skuva se koren od kukuruz. I stavi se napolja, uzno najstavi. I jutrom, ej, Dragane, brzo se digni da vidiš mečka nagrizla koren. Ona uzne pa ga nagriza, a dete to laže da je ga. Ono misli da je istina. Rekao, ma nemojte laže, bre, babata. Ima običaj i vazdan. Sad nema to. Bilo je kod nas zavetina, možda bi je Bojan pokazal crkvu dole. Ili ne? Da. Jeste. To je Spasovdan. Pa to je še kod nas bilo narod. A gore na kraj salo je Sveti Ranđel. E li bili kolačari za zavećenje? Jeste. I dan danas Sveti Ranđel su kolačari. Gore većinom na čio je zemljište. Oni neće to i dostave i tako si. Što vam je silu lep, što mu stavili? A ko se privati da sljedeće godine bude kolačar? Pa, privatali se, a sad
Ko će se privati? Ja li ću da se privatim da mesim kolač, kad si oni to u Knjaževa sedu. Ne samo ja, to smo mi više u salonu. Ja ti kažem, to je gore samo u Isusi, taj familija. Spasovdan, Sveti Aranđel. Sveti Aranđel. Đurđovdan i Spasovdan, to je dole zajedno bila taj. Dobro. A to je bilo pa ranije. Sad ne bile pivo u flaše, nego to sam zamutrela dete, sam bila u Burići, pa na Šajton. Pa idu ljudi piju, lele, došlo pivo, ono gde u Salovde imalo pivo. Lele, došlo pivo, ajde, idemo. A ona nova crkva, što podignuta dole u selo? E, ono, to je Spasovdan. To je Spasovdan. I Đurđovdan. Ali oni u kom sad podigli da bude, sam, da bude samo Đurđovdan, ne sam tu da ti kažem. Ranije, baš imao jedan, bil u armiju, a otac, mi kažemo drvoma nos, mirosano. Možda si, to je ranije se nosila, idu deca pa cveće nose, pa popide, pa peva ono je drvo. I kaže se kod nas mirosano drvo. I ono ti ide, a bila velika kruška. I on prodade na nekoga čoveka tu krušku. Mnogo bi lep trupac. A svi mu kazali, nemoj bre da to prodaješ. I on prodal tu krušku i došla jedna vračka kod mu sve krvu, to mi ona pričala lično. I rekla, ej, ovaj veli prodade, pade veli kruška, pade vojnik. I tri dana prošli vojnik. Stvarno, ubije. Sad, da li je to tačno, tako se babava priča što to je. Tako je. Taj bila vračka opasna. Kad su pošli moj muž u vojsku, brat mi i eto taj što ti kažem, što poginul. I ona došla kod moju sve krvu i rekla, ej, od ovija tri djecu jedan neće da se vrne. A ona rekla, pa nam mislela, ti ja svi malo bili, završili osmogodišnju školu, a moj muž samo od četiri rasta ne završi. Ona si jadna premislela, on najglupav, on će da... Međutim, ono poginu je to te što završi za učitelja. A on poginu je ogrne. Možete pa da si pametan. Ali kako ona to je predvidjela, da mi to kaže? Ja to i ne verujem, to je... Sećam se, sad da je moja družina će pričala pa da ga ne verujem. Onako si, na primer, dođem ja kod tebe, ej, ono ranije ne ima ovak doktori, nam zaplače dete, one, ajde će ga nose kod vračku tam da mu baje. I on me suga, ono se, dokle ga nose tamo vam, ono se umili i one misle da je baba to i naprila nešto da ne plače dete. Ili ga zapolelo stomače ili nešto, šta koje su kod nju išle i nešto da im kaže nešto. A ona ne tako je lagala, ono mora koliko je znala, ona pričala. Sad ne mogu da budem pametna. Toliko i ne pamtim, ona nekako rano umre.